Izlazak 11. 10. pošast. Smrt egipatskih prvenaca. Gospod reče Mojsiju, dovešću još jednu pošast na faraona i na Egipat. Posle toga će vas pustiti da idete odavde. I ne samo da će vas pustiti, iznaće vas odavde. A izraelskom narodu reci da svaki čovjek zatraži od svog suseda i svaka žena od svoje susedke dragocenosti od srebra i zlata. Gospod je učinio da Egipćani budu naklonjeni narodu. Šta više, sam Mojsije je uživao veliki ugled u Egiptu, među faraonovim dvoranima i narodom. Mojsije reče, ovako kaže Gospod, oko ponoći proći ću Egiptom, te će svaki prvenac u Egiptu umreti, od faraonovog prvenca koji sedi na prestolu do prvenca sluškinje što stoji za žrvnjem, te sva prvina od stoke. Tada će u celom Egiptu nastati veliko naricanje, kakvog nije bilo niti će ikad više biti. A kod Izraeljaca ni pas neće zarežati na čoveka ili na životinju. Po tome ćete znati da je Gospod napravio razliku između Egipćana i Izraeljaca. Onda će tvoji službenici doći k meni, pasti ničice predamnom i reći mi, odlazite i ti i sav narod koji ide za tobom. Posle toga ću otići. Mojsije ode od faraona kipteći od gneva. Gospod reče Mojsiju, faraon vas neće poslušati, zato da bih umnožio svoja čudesa u Egiptu. Mojsije i Aron su učinili sva ova čuda pred faraonom, ali je Gospod otvrdnuo srce faraonu, te nije pustio Izraelce iz Egipta.